doneo sam odluku da odmaram i da napravim pauzu do kraja sezone. Dakle, neću igrati ni jedan teniski turnir, zvanični takmičenje do kraja sezone 2017. godine. Ovo je neka povreda koju vučem već godinu i po dana i predstavljala mi je problem na mnogim turnirima u poslednjih godinu i po dana, ali recimo u poslednjih mesec do dva dana je eskalirao. Sigurno prvu nedelju u sezoni, zapravo ono što sam zaboravio da kažem i da napomenem je da period oporavka je dovoljno dug, dakle od sada pa do prvog turnira u sezoni ima eto, skoro šest meseci, tako da je to sasvim dovoljno vremena za mene da se potpuno izlečim i da budem spreman za narednu sezonu.